Dragi naši gledoci, posle ovog pregleda i posle uključenja našeg Savina i posle svega što ste mogli da vidite danas i da čujete, mi došli je trenutak da najavimo našeg prvog gosta, ali to ja ne mogu sam da uradim. Mnogi kažu da je on san svake devojke i po nekog dečka i san svake majke, svake tašte da je on bude zet. Jedan čovek, jedan večiti momak, večiti mladić. Neću ja mnogo ni da pričam o njemu, nastavit će dalje moja koleginica. Milica. Svaka devojka sanja da preko njega u zadrugu uđe. On lutao po ulicama ko da nema kuće. Svaka bi sa njim da se slika i da okači sliku na Instagram. Ne znam šta bi dalje rekao, prepustit ću Filipa. On će da je skine kilogram. Čovek koji je definitivno više puta ulazio nego što je izlazio. Čovek koji ima više, više lisica od prosječnog policajca. One and only. I više pendreka nego... Taki! Radomir Marinković, Taki je ovo jutro sa nama. Taki, dobro jutro! Pa evo šta je Marinković. Kaka legenda! Kaka legenda, vrate! Hvala ti, Taki, za sveće. Eto, rođe na milici, godisica, šta je Taki? Vidi šta je, gospodin. Bravi, njemu si doneo kuće, ali? Srećna slava. Evo i momak za tebe. Sofi. Nemoj u teranje. Tako, pa i treba da je u teranje. Ne, došao, brate, možda. Sad ću se naguzi. Jel muško? Želim ti svu sreću. Evo ga, skočio već. Hvala. I veli milice, cvijet. Hvala mnogo. Predivno, stvarno, svaka čast. Ovo je najpoznatiji roditelj od bukvalno svih zadrugara. A koji nije bio zadrug. I svih učesnika realitija ikada ovde u Srbiji. E, i za vas, momci, jedan poklon. Ovo je za plus 18 i kad ne možeš da možeš, ljudi su izmislili. I za tebe, Bora, izvoli, sratio sam do jednog šopa za... Ja ne mogu da verujem, tako je. Ti se ovo nama dobro 100% jer si gledali... Pa znam da vi dižete tegove, da ovaj posle krizirate, dolaze kod mene na popravni. Znači, evo, ja ću reći, počinje na K, završenje se na gra. Da, ne smemo reklamiramo. Taki bogotac. Stavi za svaki slučaj, neki se nađe. Taki, dobro jutro, dobro nam došao, Taki. Ja moram da kažem jednu bitnu stvar, ovako, da Taki, ne, ne, slučaj, nemoj da naskače na nju, jer ona je otjeranju, nemoj da dobijemo... Neće! Da dobijemo, da budemo još familije. Taki, moram da ti kažem da, mi smo te jutro najavili kao specijalnog gosta, kao što jeste, da premijerno dolaziš u našu emisiju, mislim, kao i što jeste, ovo je prvi put da gostuješ kod nas, ali da ne pričaš o Maji, da ne pričamo o njenom učeću zadruzi. Ne, Maja je za Maju, ja sam za... To ćemo sve po stranu i zastavimo. Ti si ovde danas došao da budeš naš gost, da pričaš. Ti si dosta i povezan, to svi znamo, i sa zadrugarkama, i sa ovom poslednjom sad, najnovo pečenom što je ušla. Mnogi, evo odmah to da kažemo, mnogi su i pisale, a malo ko zna da ste vi bili dva dana u Vrnjačkoj banji. Pa dobro, ne bi ja to o tome toliko... Jesi ti dao kučetu ovo što si dao Filipu? Ne, to je nasledno. Vidite ovo, molim vas. Moramo da kažemo da je Leo Takijev pas pobedio... Dobio nagradu sad na međunarodnoj izložbi. Za Playboya? Aha. Pa ne čudi me da je dobio nagradu s obzirom koliko dlaka ima. Top izgleda. Uglavnom... Taki, znači on je dobio nagradu i njegov parenje... Ja vidi ljube sa ustima. Isto koji moj. Isto koji tvoj, 1000 eura. Ne, Taki je bog otac. Taki je više u zadru. Ja mislim bi to gorelo, brate. Ja, vidi kao... Ali on toliko stvara i priča i pompe napolju da nema potrebe uopšte da ulazi. Ti si jedini čovek kome se više isplatilo da bude napolju nego u realitu. I kako izlaziš na kraj s tom popularnoću, da kažemo, Kultna ulica, Knez Mihajlova, ti kad god prođeš tu, evo ljudi koji god da te je video, ne kažu, to mi ljudi sa strane pričaju, kaže jednoga Taki, nikad nisi sam, s tobom su ljudi koji nemaju veze sa javnošću, nego se slikaju s tobom civili, da kažemo. Pa prilaze ljudi sa svih strana. A ti pričaš s njima kod da ih znaš 100 godina, kako to? Ja sam normalan čovjek, kakve veze imam sa popularnoću, ja sam cijel život... Što se rekla u medijima, dok sam igrao futbol, ja sam odnosno bio po novinama. I ti si golman bio ili? Ne, ne, ja sam igrao centar halfa, bio sam i u inostranstvu, bio sam svoj. Tako da sam ja nisam nepoznat u ovim krugovima bio. Naravno, tebe nema čoveka koji te ne zna iz, da kažemo, svih branša. Iz svakog dela, naravno. Da, Taki igrao i futbol, to znamo i eto, pričao, ja mislim s Tvenom ti i pričao si igrao i u Švedskoj. Da, i u Švedskoj, Nemačkoj. Taki je jedan od najpopularnijih roditelja, kažemo,
koji je izgradio svoje ime, niko više ne govori... Niko više ne govori Majin tata, nego Taki. On je spontano izgradio svoje ime, da kažemo, u show biznisu, ali mnoge zadrugarke su se preko tebe izgradile. Mnogi pričaju da u ovoj zadruzi ima jedno 5-6 zadrugarke s kojima si ti bio u nekim, da kažemo, šemama i probio ih tu, da kažemo... Za 5-6 se zna! Da, što se zna. Za kog se ne zna, to o tome nećemo. A videli smo za Novu godinu kad sam ušao tamo, kako su sve pobegli u sobu i glavu dole. A zbog čega to? Što to? Pa dobro, ne bi, ja sam isto džentlmen nekad. Ja ne bi njihova imena da otkrivam, tako da to ostane... Koja će posao bude sa mnom, ako ja kažem, bio sam sa vama, ne, to nikada ne bih rekao. To one, vidiš, one pričaju o meni, a ne o njima. Da, mnogi su eto taki, eto, komentarisali da si ti, eto, znamo, doveo, i ona je to javno ovde rekla kod nas, to misli Deniz, u zadrugu i upoznao si, eto, da kažemo, i sa Lepim Mićom i napravio si tu, eto, priču, da je postala jako popularna. Ali eto, možda nešto nam kažeš o ovoj novoj zadrugarici s kojoj si 2 dana proveo. Ma ne bi ja ništa o njima da... Mislim da kažeš koji se vi poznajete, ste doma, to... Fina, kulturna devojka, tako da... Pokazat će se tamo, ne mogu ja pričati... Kako se ona uopšte zove? Deja. A Deja se zove? Deja Kostić. Ja nemam pojma nikako, znam samo dajmo to. Jer ona je Slovenija? Ne, ona je iz Vrnjačke banje. Ona je iz Vrnjačke banje? Da. Znači ti kad si bio u Vrnjačkoj banji, tu si bio na njeri? Ja nisam, to je bila jedna druga plavuša, oni su povezali, ali bila je i ona tu, vidio sam i nju Deju, tako da... Bili smo ovde u gradu, videli smo se par puta i... Sa Dejom? Tako je, se one, te devojke prvo tebi jave ili kako? One meni. I šta ti kaže? Znači na keca to, ajmo, desi, tako je ono. Da, ovo desi. Pa, ne mogu sad i ne pričam šta mi se desi na prvi neku noć. Da. Zove me devojka, ja s Majom u gradu, čao, kako si? Dobro sam. Ajmo na pola puta da se vidimo, da pijemo kafu negde. Pa kaže, ja živim u Cirihu. Ja krenemo ćemo u Beču da se vidimo. I na kraju smo se našli u Lapovu, u jednom kafiću. Čekaj, znači niste ni u Beču? Da, i tako super. I, pošto samo radio do 11, gde ćemo, ja, došli smo do Beograda, ovde. Tu smo celu noć malo zujali, levo, desno i... A ček, ona je iz Švajcarske? Iz Švajcarske, veliki pozdrav za moju veliku prijateljicu. A ona je iz Lapova, znači rodom? Ne, ona je iz Niša. I našli ste na pola puta? Da. Pa Lapom, pa jeste skoro. Fina kulturna devojka, tako da smo u gosti ovdje kod nas. Da, tako je, kakav je tvoj status, evo da kažemo sada, ljubavni? I da li imaš eto možda problema što se tiče sa Majom, da što se toga tiče da li ona prihvata, ti si rekao da nikad nisi dobila poštovanja? Ne, Maja nikada nijednu devojku moju nije upoznala. Maja ima svoj stan, ja imam svoj stan i prema tome tu nema ulaska i to je moj život, imam kuću na Avali. Da, vidim da je ona u emisiji kod Pande pozdravila sad Deniz Dejm, zato što je u sukobu bila sa Čapličkom i nešto je ona pozdravila. Deniz Dejm kaže, ona je baš kako treba opisala Čapličku. A i vidim da ona sad hoće da bude s njom u dobrim odnosima, a znamo da je blokirala, valjda nešto zbog tebe, da li je bila ljubav? Znate, šta pa, Maja je bila sa Denisi u zadruzi tamo. On je nijednu svađu, niti bilo šta. Pa, da, pa i ne bi ni trebalo da ima šta sam je učinio za sve te devojke. Naravno, zato, kako Maja podnosi to, ti nešto prebacuje, kakvi ste odnosima kad ona vidi to? Ne pričam ja telefonom kad sam u kolima, kad zovu te cure ili ne, ja tad se nijedim na telefon. A kad vidi tako u novinama je to? Pa dobro, slikam, imam ja i fanove svoje, ne fanove, lupam, nisam ja zvezda da bi ja imao fanove, nego te sve te moje, to su moji prijatelji, a ne fanove. Pa nije da nisi. Pa dobro, ja sebe ne doživljavam tako. A evo, mi morate pitamo, znači, evo, mnogi su i pisali da ste bili u svađi ti i Maja, posle ste se slikali zajedno, demantovali sve da to provodite zajedno vreme, da su neki ljudi slikali i videli vas u Mladenovcu, u pečenjeri, MBS, na ručku. Ma, znate šta, to je... Maja ima, malo je Maja prigava. To je normalno da dođe do konflikta. Dođe do konflikta, ovo, nemoj. Ko se nije poslađao s Kemi, Čaletom, taj... Da, poslađao se ti s kojima, ja svojima, to ne piše da mi kao za njih dvoje. To ide svojim tokom. Da, to je vjerujem. Pa to su, da, normalne stvari, samo što su kod nas malo isprečenije. Ipak je to velika razlika i u godine. 20 godina sam ja stariji od Maje. Da. Da, ti si pa dobro, hvala Bogu, tako i ti si, eto, pokazao si kakav si otac od zadruge, jedan paratom. Naravno, ja sam samohrana mama, od 15 meseci sam ja Maju samo od nego. Samo, ona nije imala ni 2 godine, ona je to si se ispričala. Sa 15 meseci smo ostali, ona i ja sami. Da. I u ovom ludom gradu sve to... Šta ti je onako najteže bilo u tom periodu kad je ona bila mala? Jesi imao neke žene koje su ti pomagali? Dobro, ne volim ja da patetišem i da... Da, pa ne, nećemo, nego ono. Pa nije lako, najviše je... Kad treba ta gospođa moja bivša doći, a ne pojavi se tog dana. I onda ceo dan ona pita kad će, šta će. I ona mi, ja od 2 drugarice, ajmo u McDonald's, ajmo u Zološki vrt i tako da skrene misli na drugu stranu. Mislim, češće se čuje ono samohrana majka, mislim, stvarno samohrana majka, nego samohrani otac. Nekako,
nije uobičajeno to, nego više ima samohranih majki i onda sad ti tako kad pričaš, ovo je vratno ljudi i zanima kako si je postizao posao, Maja, ovo ono... Pa ona je sve i folklor, i karate, i judo, i plivanje, šta ona sve nije pokušala, ima Mikimona, ali dugo je igrao folklor. I ti si u folkloru bio i u članu, čiji si član, ti si direktor? Branko Krasmanović. Ti si tu direktor, ali tako? Ne, ja sam tu vodio posao i ja sam tu. Ti si jedan od... Da, ja sam legenda Krasmanovića, ja sam tamo 25 godina. Pozdrav za sve Krasmanovića. Eto, pozdrav za Krasmanac i za kulturno-umetničko društvo. Tako je, nas zanima, znamo, ako bude mogla kasnije režija da pusti taj snimak, poslaću vam o čemu se radi, to je kada si ti došao, eto, Maji se bliži rođenju, on je rođen za dva dana. Da, 22. je Maja rođena. 22. ti si došao u zadrugu za taj njen rođen, u zadruzi dva najemotivniji. Ali ja to nisam znao uopšte. To je spontan. Ja sam donio samo poklone i hranu, ono što vi slavite. Da, i Maja je bila kod drveta života, nešto uveče napravila neki tamo skandal i onda je drvo ispitivala u vezi mame i odrastanja i onda da videla toje gledanosti i onda su meni, aj hitno, sreću sam ja, uvek imam u kolima rezervno delo, ja sam mokar ovako, daj nam znak. Nisam uopšte znao da će da uđem unutra. Nego iz produkcije ljudi su rekao, aj, izvoli, tak je uđe. Ja sam mislio da će dobiti najverovatnije poziv, uveče telefonski ili da me obradaju ljudi, jer ja sam korektan prema... To je bilo u četvorci, ili tako? Ne, u dvojci prije Maja. Da. Jer ja i Maja se nikada nismo odvojili više od 7 dana. Nikada, kad odi na more. 10 dana plav. A tada je već bila 7-8 meseci uzad. Vidio sam je za novu godinu i... To je bilo mi mnogo teško. To je jedan od najemotivnijih snimaka, ako bude režija mogla posao da nađe. Eto, to možemo kratko i da posle pustimo. Ali moram kažemo taki da si ti mnogo imao, da kažemo, i pritiska dok je Maja bila u zadruzi. Sedeo sam, viš da ja nijem nisam... Ali si korektan bio i uključenja kad si imao ovde, kad su ljudi javljali, ti si to stoički sve podneo i kritike. Bilo i pohvala, naravno, moram da kažemo. Ali evo ti sad, nećemo mnogo da pričamo, jer ona ne učestvuje, nije više ni učestnica, da kažemo, zadruge. Ali da kažeš, evo, koliko je zadruga tebi i tvojoj porodici donela, da kažemo, dobrog i da li si ponosan na sve to što se njoj izrašavalo? Koliko je donela, koliko je odnela? Da. Je li uopšte odnela nešto? Meni lično je više odnela nego što je donela. Ali, naravno, svako mi je san da bude na televiziji svaki dan. Znate šta gleda ovo milijonski auditorijum. Kako da je? Ja sam član, što kaže, porodice Pink. Mi smo svi tu, Maja je Pinkovo dete. Da. Pa ja isto. 4 godine, naravno, ja cenim ovu kuću i poštujem. I to što je tamo napravila skandal, ja nikad nisam okrenuo telefon da kažem šta ovo, kako ne. Ti si jednom rekao, sveća se ko nas u emisiji, da je car ispofol i ran, da će se on vratiti da Lili, da je to sve... Pa to je tačno. Evo, možda šta da, eto, svadba je baš svadba da Lili i cara je na Majin rođendan u nedelji. Ma šta, da komentarišem jednog Nebitnjakovića, jedan govedo je jedno. Mislim, eto... On je lično diskvalifikovao Maju. Ono što si ti rekao, to se evo sad i objasnilo, su oni ponovo zajedno. Ti si ovde pričao, ljudi su mislili da su, ja sam prvo mislio, ba nemoguće ti to, ja sam mislio ti braniš kao svoju čerku, ispade da je ona bila u pravu sve. Za sve Maja je bila u pravu, jer Maja nimalo, zna se, pogotovo tamo vi ste bili učesnici, ja nisam, između, osjeti se hemija, Milice, ti si devojka, da li neko peltuje sa ne? I hemija, fizika i matematika se osjeti u pogledu. Meni Maja kaže, pa ja osjetim ko šta i kako, kaže ti tamo, ja vam... Ne, to je ono što gledalci... Ne mogu gledalci da dožive to. To je ono što gledalci ne mogu da osjete i onda su im neke stvari tamo čudne što se dešavaju. Ali moram da kažem... Hemija, pogledi, to ne možeš se vidjeti malim ekranom. Naravno. To samo oni za drugari znaju između sebe. I Boro, automatski Bora dobija kadar. Zna se kako se to gradu kadi tamo. Ko će koga ispod stola da dobije pitanje. Kaže, Maja, ti moraš da budiš obazriv za sve te... Ja nisam bio, ali moja čerka je 4 godine, tako da sam upućen u sve moguće. I ona je, veruj mi, evo sad, ispolao sve tako kako je ona pričala i kako si ti mislio da će tako ispasti, evo. Tačo, a vidiš li je to, mora kažem, sudbina na njen rođendan, Maja nije i svadba. A ja tako i moram... Pa sad Maja da uđe, ona bi rasturila i svadbu. Ona je rekla to. Ba da, evo sad Maja da uđe večeras tamo, to je isto, za 2,5 minuta, čao, zdravo. Misliš da ne bi bilo ništa? Pa jesu, Maja je kraljica realitija. Kako svadba, kako ima kraljica? Tako i nju zovu kraljicom realitija, a tebe zovu, ti si, eto, proglašen za, kažemo, zvezdom od roditelja koji je jedan od retkih roditelja koji nije učestvovao. To može, eto, da ti se priključi tome, to je i Osman Karić. Jedino Osman, da. Da, pozdrav za Osmana. Ona se, eto, sigurno i gleda, evo, pozdrav za njega i Kristinu. Jes, pozdrav. Koji nije ulazio, a isto ima tu popularnost sa njegovim komentarima. Ali ti si taki, da kažemo, ti se i pojavljuješ toliko
s ljudima ti komuniciraš, ti ideš, šetaš, ti ulaziš u priče. Svako ko izađe iz zadruge, ti ko nije, on tog trenutka dođe kod mene. Ja sam upućen u sve moguće, naravno, diskrecije za garantu. Ja nikada ne pričam ni o honorarima. Ne, ne, nikada. A probaju da te ispituju? Da, da, sve te ljude zanima. Šta ih zanima najčešće? Koliki honorar, da li je namešteno? Koliko je Maja zaradila? Pa vidite, koliko je Maja uložila u one sve silne trakove što je uvijela tamo? To je meni fascinantno kad ljudi te pitaju koliko si zaradio ili kolika ti je plata? Meni to baš neprijatno pitanje. Nikada u životu ja nikoga nisam pitao. Niti bi to ikada rekao, naravno. To je poslovna tajna. To je baš privatno, da. Pričat. O tome ne bi ni trebalo. Pitaju, što još pitaju? Kako? Pa pitaju za sve. Da li je to fake, da li je ovo, da li je ono. Svašta ljudi zanima. Ali recimo, ja sam bio u poviše Sarajeva, ne znam kako se zove, neka gospođa u planini šeta stado, krdo goveda. Ne, krave su neke prilaze. Ja zastao baš da... Gospođa je mene poznala iz novina. Stvarno? Da. Ja nisam imao ništa da je pogledao. Imao sam plašu Coca-Cola i jednu novu majicu. Kad mi daje unuka ili bilo koga. Jedna starija gospođa, možda ima 70 godina. Pa dobro, baš lepo gesto. Da, kada vi ste takvi. Nisi imao nikad neke neprijatne situacije, nešto da ovo, da ti neko kao nešto ružno dobacio? Jesam jednom sam u Knez Mihajlovu, jedna baba mi udala ovom kičobrnom po glavi. Da. I što si ti uradio? Ja zakucam telefon, kaže, a ti si tak? Kažem, da. Tu su bile i devojke koje radi u butiku i Nataša moja iz Pljeskavica i tu smo... Družimo se tu, svako veće se me u Balkanskoj ulici. I ona kaže, aha, ti si da, a tvoja čerka Maja i deca plaču i oni kišu, bum, bum, po glavi. I kaže, da ne bi došli novinari, i kaže, beži budalo od mene. Stvarno te... Kako si reagovao, tako je tu drgao? Šta si joj rekao? Pa šta da kažeš, gospođa možda ima na nekim lekovima, ima 70 godina. Bože mi se... Si rekao, šta ti je, gospođa? U čudu sam se našao. Treba se. Ja tada i nikada više. Mi stalno prepričamo. Dobro, pišu svašta, kao i vama. Pretnje, ovo, ono, preko sve. Dobro, to je sve ladna voda. Ma, to je ladna voda. Evo, dosta vidimo tako i da si, eto, da se družiš i sa Nebojšom, on je Mićin prijatelj. Da, Nebojša Vojević, svako večer smo zajedno. Rekao da će doći kad smrša, je li smršao? Idemo sad oko Ade, krećemo trening od večeras. Šta kaže on za učešće, to njegovog prijatelja, znam da si ti imao tu, za meni si bio Mići, ono kad je bilo sa Majom na onoj žurci, to smo pričali. Šta on kaže o učešću ovim za drugarima, on isto dosta pola za drugarima? Pa dobro, Nebojša isto zna poslati. Pa ništa, on ne voli, isto njega ljudi ispituju o ovome, onom. Čovjek je normalan, čovjek je biznismen. Da, mislim... Ne voli on mnogo toliko da daje komentare i da... To je između nas, mi šta pričamo, to... On voli tako da podrži svoje prijatelje. Naravno, on uvek pošalje tortu svakoj devojkici kad je rođena. Ne znam i tebi, Milica, da si ti dobila tortu od Nebojša. Svakom je on tako pošalje tortu. Nisam ga ja poznavala do zadruge. Nebojša je jedan divan gospodin, biznismen, sve o tome. Da, eto, znamo, eto, tako pratimo, eto, sad i ovu situaciju, eto, moramo da spomenemo, u nedelju je i svadba, drugi bračni par će biti Dejan i Alex, a ovamo su Dalila i Car. Šta misliš, da li tu postoji sad rivalitet između Iša ili između Dejana i Cara ili Dalile i Alex? Ne, između Dalile i Dejana. Aha. Da, to je između njih rivalitet. Kao i sve vreme dok su unutra. Pa znači, ja sad šta čujem, to što ne gledam, ne pratim stalno, ali šta iznose oni, kakav prlja veša. Oni sad indirektno takviće. Da, da, ko će bolje da se... Ko će bolje. Ali ne bi trebali, ipak su oni bili toliko godina u braku da iznose neki prlja veša i upliću tu i porodicu i familiju i svašta nešto. Mislim, sad se neke prevare, ovo, ono to. Zajedno ste učestvovali u tome i ćutite, to je vaša poslovna tajna, ljubavna tajna. Ali misliš da će oni da se pomire, pošto mnogi pričuće, Zorica Marković bila i ubeđena da ide ka tome da njih dvoje... Pa do, sad sam mislio da će, ali pošto je sada iznesene neke baš o roditeljima, ne bi trebali te ljude da upliću unutra. Mada ja sam ubeđen da će oni da se pomeri. To si ubeđen si? Da, da. I onda kažu da će tu najveća kolateralna šteta biti Alex. Da će se slažu s tim? Da. Mi se ljube u svijetu. A car šta će biti? I Zorica je rekla... Ma šta car je budala, bre? Kakav car, bre? On je kretan čovjek. Prvi put vidim da se psi ljube u stima. E, to ne, Milice, da se ne straumira. Da se solidarišemo. Da se solidarišemo. Ali viš da se ljube, Bože. Da, moj Leon je tato. Ne, može da skače, držim je ja. Šta se te pitan, da li postoji neka prava emocija u zadruzi od svih parova? Po tom nekom mišljenju. Šta mi je? Ko sad tamo sve imao zajedno?
Matea Mina, ne, to ne, Viki ne. Marko, Dejan, Alec. Viki voli recimo ovog Marka. E, da, to sam Viki ja skonto. Viki... Ja, Viki, da. E, ali dobro, i nju dosta onako, mislim, dosta je ozlogašena i to, ali kad pogledamo, ona je s njim od maltene da, prvog dana. Tamo, i ona voli ga, na stranu što ne podržava mnoge njene postupke, ali nije ona sad imala nešto menjanje partnera toliko i... Ja ne znam opet... da je bila ona sa nekim osim. Samo s Markom. Nešto imala i sa Carem nešto imala. Ne, ljubila se s Carem u početku. I flirtovala je, mislim da je što... Sa Carem imala nekog izdjača tamo. Pa da, više se kao ono neki inat. Ovaj. Pa dobro, sa Carem su skoro sve bile tu, ne znam... Ja, od nebitne pravite bitne, majko. Da. A pa eto, dobro. A što misliš, Car kad izađe napolje, da li će se javiti majko? Ma kakve je Car? Jedinom mesu beru crkvenici tamo. Opet kišobran je na plažu i ćao. Vidjeli smo neki... Kokice, znaš šta on radi tamo. Koka, i ovi njegovi šmekeri tamo. Da. Ali on je pominjao negde, ovaj, ono kad se smuvao sa Sanjom Grujić, šta, baš da je pominjao... Šta, da živi u Beogradu on? Ne, ne, pominjao je da je Maja dobar čovek. Ne znam da li su ti poslije tek. Da će sad doispaštuju oni, pošto je Maja njemu organizovala rođen, da će oni Maja da organizuju rođen. Ali, o tom, ne bi ja toliko... Ne gledaš ti to. Ne bitan je da ga ja Da. A, da li znaš da li Maja za njega misli lepo ili loše? Pa znaš šta, kad te neko diskvalifikuje, ne možeš da misliš lepo. On je lično, da li se vi sećate kada je u kameru, nemoj slučajno da je vrati. Da, to znamo svi, ti da. Ne možeš da pretiš ni produkcije, ipak je ovo velika kuća, da. Veliki projekat. Da, ti si, ali Maja tu pokvarila neke konce, zamrsila, znate u kom je ovom smeru ide. Da. Neću da pričam. Da. Ona je rekla baš u emisiji, kaže ja mogu sve što hoću, ne ste pozvali kraljicom realitija, kaže ja bi to sad opet, ovo kao što si ti rekao i ti si ubeđen da tu ti... Pa to meni svi ljudi kaže, evo sad komšinicam kaže, kaže gledala sam Maju Preksinić, išu na Red televiziji samo kod Pande i Sanje. Da. Eto, mogu i naši gledalci da se uključe, pišite nam na Viber, ovaj, ako imate neko pitanje za Takija ili možete da nas pozovete na 011-306-3573. Sa nama je Taki. Danas će odgovarati na sva naša pitanja i vaša. Jedna legenda. Viđamo da se često uživaš. Ti prosto uživaš u životu. Svaki ja tebe nisam videla nekad da si nervozan, da si pod stresom. Bez obzira koliko si imao stresnih situacija sa Majom, opet si negde uvek sa osmehom na licu. Pa. Ne može čovjek po tebi da vidi da imaš ti neki problem. Imaš pa ti dobro, svi imamo. Je meni tata trenutno malo i bolešćivo, 83 godine, malo je postao dementan. Imam i ja svoje muke, ali tu je ostavljam ja u sebi. A ne misli to na tebi. Da, po tom načinu života je ovako kad pričam s ljudima najprijatnije, najnormalnije. Ja ne volim ljude koji kukaju. Da. Joj, kako ću, šta će ovo, ne. No, svako ima svoje... Po tebe to nema, tako? Ne, svako ima svoje muke najteže. Jel tu stvari poenta, onako, da. I tajna nekog... Zato se ljudi druže sami. Zato si pozitivan. Uvijek vidimo, često sediš sa Aleksandrom, Majom, ja sam vas često vidim, da. Da, to je i Peca, veliki pozdrav za njih. Veliki pozdrav za Pecu. Da. Jeste, pozdravljamo i mi. Da moram popijemo ovaj jedan hologram od Aleksandre. Pozdravilo mi. Da. Evo da Taki popije, to ide k odmori, Filip, evo ko ćeš što da najavi. Evo, mislim da... Ja nisam čuo, samo ako mogu da mi ponovno... Aha. Okej, evo, Taki, pozdravite u porukama, bravo, Taki, gospodin veliki, i tako dalje, i tako dalje. Čitat ćemo kasnije poruke, a sad idemo na drugi deo ovaj, Anđeline reportaže, bile kod Bore, pa da vidimo ovaj, kako je bilo kod Bore u kraju. Vodi me, Boro. Vodi me do svoje mečke. Vozit će me Bora u mečki. Upa. E, hvala puno. Sve svako ti daje, svi sve bi dvlade. Zlato, dijamante, svi sve dali bi tebi, tebi. I kuće i zgrade, za tebe da grade. Evo, kao što si videla, krenuli smo Anđela, izašli smo iz grade, evo, može kamera da snimi. Pravo ovde je vrtić, proći ću do vrtića. Jel to tvoj vrtić isto bio? Vrtić kom sam ja, ovaj, da kažem, prvi moj korac i sve sam tu od jaslica do... Evo odmah, znači od zgrade, nema ni 30 metara. Pređeš samo u ulicu i evo ti ga vrtić i parkić, jedan gde smo uglavnom se ovde igrali i družili se više. Ovde su ti jaslice, vidiš, ovo su ti jaslice, to je jedan vrtić. Ja sad ne znam da li to možemo da vidimo. Sećam se, eto, to je stari vrtić. Tako je, vidiš, eto.
tu smo se ono, tu sam krenuo od jaslica, da kažeš ono, evo danas od mog burazera ide klinac tu sa mojom drugaricom s kojom sam išao u jaslice pa u osnovnu školu. Njen sin ide s njim, znači kakva je to sudbina, znači ono, a njen brat išao s mojim bratom. A ovo je već ono za predškolsko i za malo stariju djecu od 3-4 godine. Eto vidiš koliko je to od moje zgrade, ovo je jedna zgrada, druga. A kakav znači, si bio kad si bio dijete, molim te, to me baš interesuje. Jesi bio ovako veseo kao što si izrazio? Veseo, ali nemiran isto, dosta jako nemirno dete sam bio, ono, mislim nemirno dete, nisam pravio probleme, ali sam bio jako nemiran. E vidiš, zgrada je tu, mi sad od zgrade, kad idemo u školu, evo gdje ova žena ide sad, mi uopšte, evo idemo sad kao s ovoj školi odavde, pešaka kad idemo, ovom donjom ulicom, ili čak ovim trotoarom ne prelazimo, ulicu do škole, roditelji znači nisu imali su tu sreću i ovi ovdje koji žive u kraju, da deca kad idu, da ne razmišljaju da će deca dobro pređu ulicu, koliko nam treba do škole, evo baš ovom donjom ulicom ili čak ovim trotoarom, evo, mi smo išli znači ka školi, osnovnoj školi koja je, evo mi smo već stigli skoro i do škole, evo je škola, ovdje desno, vidiš, ovo je čuvena prodavnica ovdje, Kalimero, Kalimero. Tu smo kuklinci krali banane i ono delili ovaj, našim drugaricama kao šmekeri smo bili, evo sad baviš koliko skrećemo ovdje u školu. Ovdje je jedan čuveni brka prodavao žvake ispred škole i on je bio glavno da kažeš ne drukara, nego glavni onaj koji roditelji kad je šta mi radilo dete u školi, joj ne pitaj, haos je pravio to. Evo ti, to je ta čuvena osnovna škola, znaš da ti otvori prozor. Pa evo, to ti je to čuveno školsko dvorište gdje smo mi uglavnom se odigrali, ovo je Čalabrčak gdje smo kupovali sendviče koji je koštao 5 dinara. Čalabrčak. Čalabrčak koji danas danju traje to koliko je od prvog rada preko 30 godina, a ovo je osnovna škola, ovo je dvorište, školsko dvorište gdje je povezano, ovo je ovdje odmah hala FMP-a, ovo belo, tu znači su najbolji košarkaši reprezentacije od Miloša Teodosića, Mačvana, Raduljice, Rašića, Hrakočevića, svi koji su odavde su nikli naši košarkaši. I ovdje su igrali u ovoj našoj, i tu je gimnazija, eto pa ću da prođem sada da vidiš i tu gimnaziju, evo, da ne napravim opet krug. Evo, policija ustavlja šta rade, ovo je. Bunker, ladies and gentlemen. Gdje si me doveo ovo? Drugara, bunker, vidite, kažemo štek. Dobar grafit. Znači štek. U kraju ovdje su ti znači bunkeri i štete. Koliko sajmo... si vremena ođe proveo i koliko si para puka. Pa pazi, ovdje si držav naši drugari ovaj kafić što ti je taj čuveni grafit. Samo da uvatiš, izvini što je dobar grafit. Da. Evo da viš, mi ovdje uglavnom provodimo svaki dan vreme, tu ti je i šiša bar. I hlad. I hladovinče, bravo, evo da vidiš. Ćao ljudi. Ti si jedna u miliju. Ciao Gazda, Angela, Dragovie. Ciao. Tretiramo ih kao klinci, znači mi gledaju kao klinci, jedan posto. Ovdje je čuveni bunker, kaže bunker štek, kaže ovdje su ti najjače žurke, kaže zatvorimo samo ova vrata i nema smetnje, nema, eto viš, ovo ti je Jovana, njoj sam svirao kad se rodila, evo i sad koliko je porasla. Evo vidiš ti to. Evo neka kaže, slobodno. Evo idem ja do Jovane. Jovana, je li to istina? Evo, samo ću te kratko pitati. Stvarno, yes. A koje si godište? 2003. Znači, ona je 2003. Ovo je bilo prije masu godina. 2003. Ovo ja ne lažem ništa, to je... Da, me ja ti ne lažem. Ovo klinci isto iz kraja. Ćao, klinci. Znači, čekaj, ja Gazu zapitam. Ko je Bora Santana? U vašim očima, ajde da kažem. A, Bora Santana je naš drugar iz detinjstva, znamo se tu bukvalno ceo život. Odrasli smo bukvalno uz njega. Pa, Železnik definitivno nikad nisam posjećivala. Pa šta bi možda ti rekao za ovaj kraj da ga karakteriše kao Železnik? Po čemu je poznat? Pa po reality igračima. Evo ga Bora, Matora. Ima jeste. Više manje. A osim toga, stvarno ima puno zelenila, ima svega. Šta se radi ovdje? Što se dešava u kraju? Daj nam dešavanje iz kraja. Pa šta, uživa se. Place, prave se žurke, tako sve kako... stvarno, svi neki veseljaci odavde, vrate, neki lagani ljudi koji vole dobru muziku i da se govore. Mi uđemo ovdje, on je me bukva, kaže, uđemo u bunker u 8-9 uveče, izađemo u 12 ujutru. To se tako, takve su žurke, eto, vidiš... Ja ne kažem u popodne u 12. Pa u 12 ujutru, znači, to je za nas jutro, tako da, ovdje, Andrija, Minja i Davor, to je ekipa ovdje s kojim se ja i družim, inače, on je drugar od mog brata, najmlađeg, koji mi je dosta i pomogao, Andriju znam isto od malih nogu. I tako, to ja uvijek volim ovdje da dođem, popijem jutarnju kaficu, dođem direktno ovdje posle posla. Družimo se i volimo ovdje da dođem jer da sam nema... Mene ovaj lad najviše radi to je, ima i dušu, ovaj naš bunker ovdje ima i dušu. Ima, svakako.
Mi volimo ovdje provodimo vreme. Evo. Ima? Gledaš nas ili hoćeš da dođeš nama? Je, gledaš Red TV. Istina, ti si ta što mi je u mislima. Tebi ne treba milion, ti si jedna u milion. Eto, šta ti kažem, ovdje volimo da provodimo vreme, ovdje imamo neki iskrikice. Ovdje smo po ceo dan, uglavnom, ovdje provodimo najviše vremena. To ja kapiram, imam ja svoj kraj, moje zabilo, drago, ja volim isto da ne izlazim iz mog zabila, nego tu sve. Evo mi je kada sam skroman, mogu da volim ovako zvučno. E pa da, daj nešto, daj mi neku sočni neki moment od Borisa. Pa šta reći za Boru, a da ne znate, pa šta, skroman, normalan momak, da. Voli žene. Dođi, dođi. Boro, neće niko da priča o tebi, brate moj. Evo ga Minja, kako volim to ime. Ćao Minja, drago mi je. Stani da uvatim vazduha, bježiti ovaj drug. Evo, Boro ne može, ja ga pitam što ja hoću da ga pitam. Prvo da mi kažeš par riječi o ovome kraju, zato što smo došli sa Borom u Železnik, pa svako je dao neko svoje mišljenje o Železniku, pa eto i ti. Pa, definitivno najgori kraj. Iskreno ti pričam. A što tako? Pa šta znam, ovdje... Nekako je porodično, zeleno, nije, lijepo. Nije, ovdje je lepo i zeleno, ali puno ima kriminala. Znači, ovo je sve varka u stvari. Ovo je sve varka. A o Boris sve. Antani kao čovjek, jer je on najgori čovjek isto onda. Pa, među gorima je. A zašto to? Šta ti je uradio? Jel tebi nešto? Više puta me prevario. Više puta. Pa Minja, s obzirom da će diša ovdje s njim, nisi ni ti neki čovjek onda, jel? Pa i nisam, pravo ti kažem. Dva vam, ajde, glumim ja, glumi on, pa se družimo ko bojaki. Lažno prijateljstvo. Dobro. Minja, daj mi neku čudnu energiju, pa ne znam kako da nastavim dalje moj razgovor. S obzirom da sam sad ušto... Da, možda te ostavim ja da ti popiješ svoju kafu, pa da te onda opet pita možda. Evo, ovdje se nama putevi rastaju, ja želim da ti se zahvalim do neba. Baš sam nekako srećna gledaoci što moga kolegu upoznajem na ovakav način kroz mjesto iz kojeg dolazi. Šta bi ti rekao za kraj našeg gledalca? Pa nadam se da sam vas dobro ugostio, ja sam bio dobar domaćin i da ste se lepo osjećali u mom kraju. To bilo je malo zezanje i druženja, pokazao sam od kafića, škole, uglavnom gdje provodim vreme. Dao ti nam dio sebe. Tako je, deo ima tu još svega, ali evo za početak mislim da je ovo dovoljno. Pokazao sam gdje živim, gdje sam se igrao u parku. Šta se radio, eto Anđela, hvala ti puno. Od mene, zagrljaj. E. Ovdje nam se putevi rastaju, dragi gledaoci, pa do sljedećeg, do sljedećeg kolege Crtice za drugara. Ja ću ovamo. Eto, vidjeli ste i drugi deo, da, drugi deo reportaže vezano za Borin kraj, Železnik. Eto, malo su prošetali, otišli do kafića, tu su pričali sa Borinim drugarima, vlasnicima kafića. Čak jedne devojci je Bora svirao na rođenju, to je kad se ona rodila 2003. Eto, možda verujete koliko se stvari izdešavalo, koliko je vremena prošlo. Ja sam imao tad 15 godina. Ja ti smanjam, a ti dižeš. A ona je, nema veze, ali ona ima sada 19 godina, brate. 15-16 godina. Tak je Bog. I sedim u kafiću i ja ne verujem. Pa ti zamisli šta je to. Strašno. Omatorili smo. Ali evo, ja sam rekao da se vratim na Viber. Čisto malo da ispoštujem ove gledaoce. Čekaj. Maja da se pojavi kod matičara, pita da li ima ko nešto protiv ovog braka. Javi se Maja i neka kaže ja i uzme cara pod ruku. Eto, ljudi već pretpostavljaju šta bi se izdešavalo kad bi Maja ušla. Pozdrav za Boru i ostale voditelje emisije, super. Pozdrav Takija, Jelena Pudrlja. Pozdrav ekipi, nađi se najzabavniji, ogrom pozdrav i podrška za Takija. Primjer za sve oče, uvijek stoje za svoju djecu tu. Svaka čast, bio i majka i otac, Maj.
Dobro, sad ćemo da vidimo ovako. Nevena, pozdrav Taki, ima najlepšu čerku. Dobro jutro, pozdrav voditelja, obožavam vas, pozdrav iza Takija. Hvala. I Maju Bilja, Novi Pazar. Za Milicu sad nešto, to ne mogu čitam. Nešto me hvala. A ne, ja se šta pametuje, ne mogu čitam. Šta pametuje, Milica? I svakom odgovara kako bi ga... Ne znam, bre, brate. Da, pišite barem lepo, ako već pljujete. Velik pozdrav sve vas i za Takija. Da zna da je Maja stvarno legenda, jedina iskrena. I ono što je napolje, znači isto je napolje unutra. Svi ostale lažni moralisti. Neka uđe da ih sve spusti gde treba, posebno Dalilu. Pozdrav Takija. Pitaj Takija, kako je? Šta je ovo? Ma neke budalaštine pitaju. Pa dobro. Pozdrav. Da. Iz Istanbula. Aha, ovo je od juče za Zoricu i sad pozdrav iz Istanbula. Eto tako, znači kao što sam rekao, sve poruke i podrške za Takija. Eto Takija, brate, vidiš i po porukama. Da te ljudi podržavaju i gotive. Brate, ne gleda ova baba sa kišobarnom, pa ne može da pošalje poruku. Možda je već na Lešću. Isti koji, šta je rekao? Pa ništa. Ništa, ništa. Ništa. Crnama. Crni kumar. I veliki pozdrav za... Veliki pozdrav za moju Teu. Zato si ga učinu operisana i da se stopeo poravi. Ja, čao. E, ali dok pristižu poruke, kao što smo najavili, meni će danas u našoj dobro poznatoj rubrici koju ste jedva čekali, da ja budem tu, Taki praviti društvo. Taki, kakav se snalaziš u kuhinji? Pa znate šta? Kakav si sa šniclama? Sa šniclama može, bečka. Sa piletinom, sa šniclama? A, sa piletinom još bolje. Znači, bolje barataš sa piletinom nego sa junetinom. Pa, ne volim ja, piletine su lepše. Lepe se zaprsti. E pa dobro, ja ću da se uputim ka kuhinji. Znači će se Taki, da sudam ja, brate. Filip bude čitao Sofi da si sedela tu i da si čutala. Sofi, da sediš na Sofi. E, si čula? Mesto. Brzo. E, tako. Džabali, levo. Ja ću ovde ući u kuhinju i kao što vidite imamo neki od sastojaka. Mi ćemo probati da napravimo neko jelo. Onako, da kažemo, letnje šarene boje su na ovom pultu. Tu su šnicle. Prebijene šnicle od tele. Šnicle juneće koje izgledaju super, iako ja ne volim da vidim ovako krvavo meso, ali zato je tu Taki. Da, ja volim krvavo meso. Taki voli meso. Taki voli mesinu. I ja bih ga zamolila, ako može da dođe ovde kao... Kao nusret, onako, da uzme ovo. Obrišim ruke. Evo ovde, ja sam ti pripremila sve. Čekaj, gde je sad? Dezinfekciono sredstvo, izvoli. Okreni ruke, tako. Sve ćemo, celog ćemo te dezinfikujemo. Znaš kako nusret uzme ono ovako, pa baci kao na... Da. E, sad možeš da uzmeš ovako da je posoliš. Šalim se. Ovo treba. Da, se izlupa. Pa i nek posoli Taki to posle. I posolit ćeš posle kao nusret. Da, i to isprebija. Isprebija i to malo. I onako mi iseci na štanglici. Ali uzme onako u ruku, molim te, kao nusi. Nusret. E, to. Ovo mora se zabeleži. Čekajte, čekajte. Čekaj, krupni kadar. E, sad. Može, ajmo. Belo, samo belo prosipam. Mnogi će mi zaviti. Ajmo se, glava, molim. Da imamo publiku, pa sad udari jedan aplauz. E, stvarno da imamo sad ovde publiku, znači koji bi aplauz bio? Svaka ti čast. Može još jedna? Ne mogu, svaki čast, ali aj. Ovo će, evo, dobiti aplauz. Uzmiš malo soli. E, imamo režiju. Da. E, može i još par ovako izlupaš, ja ću ovo da iseckam posle na štanglice. A Taki, čekaj, šta spremate, Milice, šta će to tačno biti? Napravit ćemo jedne onako juneće šnicle u sosu od nekog povrća, pečuraka. Koliko nas ima ovde? Pa mogli bi bika zakonjivati. Puno zgrada. Pa ćete imati šampinjone, Milice. Da, još jedno je dovoljno i... Pa četvoro nas ima. Pa. Četvoro, bre, za sve pomalo, pa ima i režije, ima tu sve. Sve onda. Da, sve. Ovo je istorijski moment kako...
otvaram restoran. Taki, soli, šnicle, kako je krupa. I još da im zabiberim. Da je to. Jel voliš kad je žena dobro u kuhinji ili na kuhinji? Ne. Na kuhinji, da. Na kuhinji. Jel ti je bitno... Taki, jel ti je bitno da je žena bolje u kuhinji ili u krevetu? Kod mene je zabranjeno kuvanje, sve ja to radim. Ono da je samo da užive. O, vrate. Pa nije ni čudo što se žene jureju. E, hvala ti, Taki, svaka čast. Sada ćemo, ovaj, ako ti želiš... Taki, nek ti pomaže, nek ti dodaje. Možeš da sediš sa mnom ovde. Da, čekaj, sad treba će mi ovo još. Možemo ove šnicle, znači na... Vegeto stavljaš? Da, čekaj, prvo ćemo da ih sečemo onako na... Kako si Bora rekao se ono kaže? Žilijen. Žilijen. Ili, kako se kažu, kockice? Ajde. Pa ne znam kako. Ima i za kockice nazav. Kockijen? Nije, nije. Kako, tako ti možda znaš ti si... Ja ne znam. Čekaj, ovaj žile, kako... Ovo treba skinuti, ja se smesim. Ma ne moraš te žile, što si? Dajde ti pomogu. Ajde, skini. Ajde, Taki to može, eto, Taki to zna se tu setka. Malo nam je onako ekstremna, oštar nož. Sve Taki zna, evo, Taki će da setka dok Milica priprema ostalo. Mogu ja da provam. I možete, Taki, da spremaš kući tako ručak nekako? Da, da. Pasulj, punjene paprike, sarme, sve to znam da. Lazanje, musake. Pa mala je bila, Maja je bila mala i onda nima ko da mi sprema i ja odim kupim tri kuvara i sve to. Sve osim torti, sve znam osim torti. Pa dobro, najbolje još i torti. A na koji način bi ti spremio ove štica? To možeš Milici da daš ideje, pa možeš da... Ja odnam i da ih rolim, stavim kačkavalja pa onda ih urolujem i stavim ovako. Vi volite da idete... Pa mislim da imamo i taj kačkavalja, ko ćeš možda da uroliš. Sve imamo, sve ćemo smisla. Eto, možete da urolujete neku, eto da napravite na takjev recept, rolovano meso. Eto, baš malo, eto, da se posle i poslužimo tamo. Imamo i taj sir, od juče smo kupili sve što treba. Da, vi možete da nam pišete da li vam se dopada Taki ulozi Nusreta. Da. Mislim da je Srbija dobila svog Nusreta. Evo, meni ljudi već pišu, kaže, Taki je kralj. Evo, samo kao, neka prokomentariše Dalilo. Dobro, mislim da nemaš, mislim, ako bude želeo, neka kaže. Znate šta, ja ne bih volio tuđu decu da pljem, kao isto moj. Ipak sam ja jedan gospodin i sad da pričam nešto o tuđoj decu. Juče sam isto novinari zvali u vezi neke devojke. Izjavila nešto za Maju. Posle se oni pomire i posle ta devojka... E, to si upravo. Taki kaže, zašto ti meni pljuvaš, šta sam ja tebi nažal učinila? Nisi meni mora, ali ipak sam jedan gospodin. Evo, Ivana Jegorović pita kao kako se Taki i nova učesnica znaju. Mi to im, ja to možda objasniš da je pojasniš malo. Znamo se. Dobro se znate. Dobro se znate. Zajednički jezik ste naši, to. Zajednički jezik, da. U Švajcarskoj priča tri jezika. Pa... Francuski, italijan, pa tu između smo se našli dole. Tako i gde god ode, nađe zajednički jezik. Tako da, što s toga tiče, poštovani gledalci, nemojte da sumnjate. Pogotovo ne od Takija. E, na što me zanima, često devojke komentarišu kao, neće da imaju, ne tebe komentarišu često, neće da imaju seksualan odnos u realitiju, gledaju ih, ne znam... Ovo, ono, ti si ovde rekao, ja to ne gledam. Mislim, ko gleda, neka gleda. Milica, šta radite, to ćete da urolujete, to što je rekao Taki. Sad ćemo, ne, sad ćemo ovako malo da ih... To što Taki hoće na njegov način. Nema veze, stavit ćemo ovako. Sve ovde. Ne brini ti, bokice. Ne sumnjaju moje kulinarske sposobnosti. Pa znam, nego da i Taki. Ti popravila Milica, dobio si na kilaži. Da. Ne, ne, kad je bio sam, bio je top. Kaže, kad sam bio sam, nisam se uopće nijednom razboleo bio, kao pio sam vitamine. Pa, jel si bio bolestan kad si bio sam? Pa nisam. Pa, molim, lepo. Uzet ćemo senf. Snef. Stavit ćemo senf. Vau, brate, lovačke šnicle, šta je to? Ovo će biti vrhunsko. Imaćemo i pečurke, bravo, brate. Vrhunsko jelo, nadam se da mi neće trebati. Filipe, stižeš neka poruka za Takija, evo, meni šalju, jer rekao, ljudi, šaljite na Viber, molim vas. Kod Filip, na naš zajednički, tu možete da postavite pitanje za Takija i da odgovorite. Uje, čekaj. Aha, samo što ću ja morati... Pozdrav za Boru, Takija, Filipa i ovo neću čitam. Pa slobodno, ja se uopšte... Za iskompleksiranu Milicu, eto. Hvala! Pozdrav Takija. Pitanje, čime se bavi Maja, da li radi nešto? Kaže Mika. Uživa u životu. Uživa, eto, čuli ste. Odgovor, dobro jutro. Molim Takija za iskreno mišljenje o Ivi Grgurić, Zane. Sve najlepše o Ivi Grgurić. Videli smo se pre neki dan na aerodromu. Da, eto, to je Taki malo prije spomenuo. Anđelika, odlična emisija, pozdrav za sve iz Budve. Veliki pozdrav za Budvu. Eto, gledaju nas i u Budvi. Sofi.
Sada idem, samo moram ja malo ruke da operem, a ti možda čistiš luk. Taki će nam očistiti luk, mislim, Taki dokazao već da je pravi domaćin i da će nam evo pokazati njegove kulinarske sposobnosti. Taki, na koji bi ti način spremao tu junetinu i šta bi nam ti to spremio? Eto? Pa slično ovako, samo bi to bilo isto dosta neki krompira. Neki sos, povrće, okolo. Malo dinstanje. I napravio bi neki sos isto. Da, eto, ima, e, pa možeš i sos da napraviš. Napravit ću, Boro, šta ti je, imam jelo u glavi, u malom prostoru. A, dobro, izvini, Milica, sam drugi rekao. Drugi put kad dođem. Mislim, idemo u subotu na piknik, pa možeš tamo da se družimo. Gde spremaš? Gde ideš? Pa, čas posle. Gde će to biti? 25. otvaramo bazen. Milica zna. Stvarno. Beži, bre. Lokaciju. E, to, kako je bilo na tom bazenu kad ste bili ti, Milica? Koje su to za drugarke bile se? Koja su je bila na tom bazenu? E, pa ja nikad to nisam odala. E, ja moram staki, imam do ovo leto da vidim pa, šta je na tom bazenu. Bilo je pola zadruge. Milica nije htjela nikada to da oda. Kaže, čekaj, pola starih za drugarke ili novih? Sad? Novi, ovo pa, su bilo je novi kastingu. Kandidatkinja. A koji bazen, Taki? Oni privata, prave privata. Tamo casting, zezaju se. Čekaj, tu je bio casting i šta se dešavalo tu? Pa, Boro, da... Casting Boro. Casting Boro. Mi smo okre majice. Per, mi se prošli taj casting. Mi su imale majice. Kakve majice? Mi bez majice. Pa, naravno. E, a pitam ja, koga sam pitala? Da, trebali su da me slikaju za kao ono letnje slikanje, znaš, kao kod bazena. Ja tad tek izašla iz zadruge, rekao, ne mogu među gužvu, ne mogu... Ovaj, daj, ali ima neki privatni bazen da idem, da me samo islikaju novinari i da idem kući, pošto mi je baš bio šok. Ti sredio tak? I kaže meni, da li mi Mići ili Nebojša ili ne znam ko mi je rekao, imaš tu privatan bazen, kaže, niko te ne vidi, top. Nije znao da sam taki. Ja tu. E, nisam ja znao da si ti tu, da, ja dolazim tamo, ribe, a ja sam taki u bazenu, pliva. On je oko mene. Ja kažem ovom novinaru od slika i... Sad se bruškao isto u bazenu tamo, vidio sam ih juče. Seckaj, seckat ćemo luk, da. Ovo Taki. U, dobro si ovo očistio. Taki je, treba prati kamera 24 sata. Da. Kaže ovako, Siniša, pozdrav sve u studiju, poslao za Takija. Pozdrav, vejte Maju kraljicu, nek spusti Dalilu i umiri cara. Nek uđe makar na dan da vidite tužnu facu Dalile. Veka, pozdrav za Takija i Maju iz Pančeva. Taki uđu zadru, navijamo za Mikija i Anđelo Boro. Stan ti je vrh, kao i ti ja, čekamo da vidimo Fičko kraj, kao i Micin. Skoro je neko pitao da li možete opraviti sarmu, pa eto Taki, može jednutro, može, mislim Taki za danas imamo... Taki će nam praviti jedan sarmu, zvaćemo ga ponapravi. Za danas imamo ovaj, te ljetinu ovdje spremnu i tako dalje. Čulje maslina? Pazi, nokte nemoj da... Šta još kaže, Fićo? Čekaj, ne znam da sam stao pozdrav, Takija pravi je gospodin Dragana Gaga. Veliki pozdrav za sve iz Valjeva, Dragica. Taki je car, pozdrav Boru iz Bujanovca. Bujanovac? Pa, pozdrav za Bujanovac, piše. Tamo sam i drugarica. Tako piše, pozdrav. Pa dobro, to su ovi retardi provokatori. Ne, pa su ono, pa šta, lep grad. Pa Bujanovac Barošica. Je grad u Srbiji. Da. Mislim, ne znam u čemu. Barošica, lepe. Evo sad nema provokacija. Pitaj Takija, da li će mu Janjiš biti zet, jer je Maja ponovo viđena s njim u društvu. Evo, Taki, pitanje. A to je ono što, to je snimak, što su ih uvatili, ali nisu bili oni zajedno. Maja sve to je rekla pre neko veče kod vaše drugarice Sanje i kod Pande. Objasnila o čemu se radi. Da, eto imate onda na YouTube-u, pitam za druga, ukucate, pogledate, jer Maja je odgovorila na već pomenuto pitanje. Dobro jutro, dobro jutro vama, ekipa ekstra, svi posebno, lepa Milica, pozdrav za Takija i Sidneja. O, pozdrav. Veliki pozdrav, Sidneja. Pavica kaže, svaka čast za Takija. Sve pohvale, veliki tata, predobar čovjek širokih shvatanja, mladačkog duha, mislim, nema čovjeka koji može nešto loše da kaže za tako pozitivnog čovjeka. Njega je bogatstvo imati za prijatelja. Hvala. Brankica Bulić. Hvala. Pozdrav za Boru iz Požarevca od Lazara Pajića. Ćao, Boro. Pozdrav veliki. Ćao. Pozdrav Takija iz Padinjaka, Goca. Tole, pozdrav Takija. Pozdrav za moje prijatelje. Šta evo, pozdrav Takija od Janjuša i Diamond. A dobro, ovo isto neka provokacija. Eto, to je to što se tiče poruka. Eto, možete pošaljite i dalje 0677003. Hvala svima što se javljate. Ili na 011-064573 da zovete. Kaže DS, molim te, pitaj Takija da li ga možemo očekivati u sljedećoj sezoni. Zadruge, ako bude bilo. Nikad se ne zna, moguće, sve je moguće.
sve je moguće, ali ne želiš se ti ni za Napoli. Što da ne, Taki bi odličan bio. Od Taki bi skidu 100%. Pa, šou bi bio. Ali znaš što, na kontu mene došlo bi tamo jedno, kao i sad ovi što dolaze, moje slike, moje prepiske i ovo sve i ulazi na konto, jedno 50 žena. Što samo, pa evo Milica zna. Pa da, evo sad ovaj učesnici. Nisi Milica, da ti nikad htjela da odeš, kažeš. Neću ni da oda. Kaži ti, Taki, ko je sve bio na tom čuvenom castingu i da li će taj casting biti i ove godine, pa mogli bi da ga mi, ako budeš teo, da ga ekranizujemo, jednako pravimo sad uskoro jedan casting za reality školu, pa eto, možeš da pošalješ neke tvoje drugarice da dođu kod nas na casting i da budeš ti deo tog žirija sa nama. Preporučit ću ja produkciji, pa... Preporučit ću ih produkciji, ja ih šaljem ovdje sve lepo. Koja se tako pokaže? Eto, ja smijem da se slikam i sa Nebojšom i sa Takijem, ko ništa ne krije, a ove što kriju... Ma Nebojša, djeljko, nije iz tog sveta, djeljko. Da. Da, ali mi smo pričali sa Takijem ovde i prema što ušao i na reklamama i dok je bio onaj snimak, to je reportaža iz Borinog kraja, dosta devojaka je ušlo u zadrugu na konto njega, pokazivali prepiske, ono, tako da, eto, uopšte nisu svetice ko što se predstavljaju tamo. Ni najmanje. Ali Taki je džentlmen i naravno neće da priča ništa o tome. E, ali najgore prođu ove što kažu, sve iskreno, one najgore prođu. I poslije muškarci se hvala. A zavisi gdje prođu najgore. Možda prođu najgore tamo, ali napolje ih ljudi više cene. I onda se napolje sve znaju svi ćute. Evo, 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 Deniz. Bez lake ne jeziku. Jer neko rekao ružnu reč za Deniz? Niko. Ja nikad nisam čuo da je neko. Zašto? Zato što je rekla devojka sve. Ispajali je s tobom Taki i ti ništa ne pričaš, devojka ništa ne priča i niko ružnu reč za tebe nju nije rekao. Veliki pozdrav za Deniz. A ovo kad se saznaje naknadno, kad ovo, kad ono, kad... Ovaj uđe kaže, e onda dođe do problema zato što su slagale. A mnogi Taki evo kaže da će se potegnuti priča u zadruzi za ovu novu zadrugarku koja je isto povezivana i sa Filipom. Filip je rekao što s njom i snimao i da su im bili... Koji je Filip? Đukić, isto je s njom, poznaju si. Da, da, nešto cimala mi tu, evo, pokazao sam i Milici malo pre poruku, tako da mislim, mene boli uvo isto. Ovaj, znači, šta li misliš Taki da je ona ušla u zadrugu sa tim informacijama i to kao da nekog raskrinka, kako ona to rekla? Ne. U stvari samo da bih želela da bude popularna. Ona je iznela neke tamo, koliko sam, ja ne pratim baš toliko zadrugu, o Dalili i o Aleksandri. Da, šta je rekla, ništa. Pa, neke cene, neke tipa, da ne vozila Borđenija i to. Po meni. A mogu ja da izmislim šta hoćeš i da kažeš nešto? Da izmisliš to, mora posle na sudu dokažeš to što si rekao. Mislim, evo, meni su rekli da ćemo, kad dođemo sad u Švajcarsku na taj Gucci festival, Filip i ja se voziti Lamborghinijom koji nije naš. Idem ja sa vama u Švajcarsku. Hoćeš? Da, mene čeka jedna velika prijateljica, pozdrav za... Kako se zove? Ne pozdravim. A ne sam da je kažem ime. U kom gradu? U Cirihu. E, pa to je tako, pa mi smo 27. 8. i 9. tamo. Pozdrav za... Ja ovdje će da budeš ti, Mok. Taki Švica. Evo, ovako kaže, veliki pozdrav iz Požarevca za Boru, Milicu i Filipa. Najveći pozdrav za Takija Kralja od njegove Insta drugarice. Divni ste, pozdrav. Ivana se zove, sad ništa više nemam. Pozdrav za Ivana. A Takija zove Zlata. Pozdravljajte Taki svi, a to vidiš koliko si Taki popularan. Evo, moram kažem da Taki će uskoro i biti na jednom tom castingu, što se kaže, sa tim curama, pa ćemo možda premijerno Filip i ja snimati, pa ako bude Taki dozvolio. Mislim, Taki hoće, nego te devojke da budu... Bora, ajde, samo nemoj da je kažeš ime. Kad si mi sreo pre 10 dana sa onom lepoticom na sajmu dole. Gde je bila? Kod dečka. I što onda mene zove u 12 sati noći? Da se vidim. Evo, jedna bivša zadrugarka. Nemoj da samo ono ti spomeniš ime. Jedna bivša, tako je. Zadrugarka Taki je zvala da dođe po nju, da se vide. Proveli su noć zajedno, ali Taki, ako budete da kažem... Kao da se dugo znaju. Kao da se dugo znamo. Ostale im uspomene samo... Toliko od njim. A Taki, kako je li ti... Reci mi tvoj odnos, eto sad sa Majom. Šta tebi Maja kaže? Dedi! Jer ti nešto ona zamera tebi što si ti toliko u medijima? Čuti, bre! Pa možda čak u poslednje vreme više nego ona. Jer ima tu... Pravo ti kažem, Boru, ja izbjegam ovo što su ljudi kao izmislili da smo ja i Maja u svađi, tako da se nisam jedno vreme uopšte oglašavao. Ti novine, to su sve moji lični prijatelji. Svi se mi znamo. Svaki dan već 4 godina, svaku 8 sati, 9, Taki Maja napravila voz, Taki Maja skočila u bazen, Taki Maja razbila glavu staklom, tako da ja mora se demantujem i ljudi mi gledaju kroz prste, da to malo i ublažim i sve to.
Eto, tako je, zavljeto, Maji se bliži rođendan u nedelju. Maja puni 26 godina. Tako, tako je? 26, 22. maja. 22. maja. Moj nesretniji dan na svetu. Na taj dan je rođen i Novak Đoković, eto ja to znam i pratim. Tako da, tako je, vidjet ćemo, možda na tom rođenu, ako ti budeš bio, sigurno ćeš doći, možda na početku. Možda bude nje neki dečko, možda verenik, možda neko zaprosi, ko zna šta će sve tu da bude. Ja bih volao da dođe tako čisto da izblejimo, Maro, barem 15 minuta. Ne bi ja, ipak nema da se opustite vi kad sam ja to... Ja sam to! Pa dobro, ima da je tata može, ima tata gde ne može, onda ćemo... Nama je taki doneo ovaj poklon... Boro. Zato što je ljut na Filipa i mene, ali nećemo da kažemo zbog čega, zbog... Zbog žurke jedne, gde je taki ja nismo pozvali, mislim... A ne, zove me Filip. Tri puta me zove na video call, ali ja sam imao neka druga posla. E, Taki, a mi imamo jednog našeg kolegu, zove se Savin, i mislim da bi ti njemu mogao da pomogneš što tiče nekih stvari, pogotovo to vezano za izlaske, cupi malo ono, tako da, evo ga, Savine! Dobro jutro, pozdrav za naše goste u studiju, pozdrav i za moje drage kolege i za naše, naravno, najdraže gledalce. Mi smo na Adi Ciganli, najavljivali smo Roštiljadu, sačekali smo da, odnosno dočekali smo da se neko pojavi ovde na samom mestu gde će se organizovati, evo vraj nas prekidaju, gde će se organizovati sam ovaj festival. Ovo će sve biti puno u subotu, pretpostavljamo, bit će preko 2000 ljudi, još jednom pozivamo sve da dođu, a... Ja sam dočekao i drago mi da sam dočekao, zato što nadam se da ćemo posle nešto i da zamezimo, da ovde neko dođe da raspali roštilj. Dobro jutro, bolje vas našli. Kako se zovete? Dobro jutro, Vlasto. Vlasto, dobro jutro. Dobro jutro, ja sam Petros, ja sam Grek. Petros je Grek. Petros će nama na grčkom, Vlasto ti ćeš na srpskom, može? Može, može. Kad bude trebalo prevešću šta... Odlično, može. Mislim, ti znaš grčki takođe. Da, da, da. Odlično, odlično. Sprema se roštilj. Za vikend će se organizovati roštiljada. Da li je ovo neka priprema za sam vikend? E, ovo je generalna proba. Ovo nam je treći roštilj koji smo obišli. Znači, za sada tri rade, još sedam da obiđemo i to je to. Da vidite ko je najbolji i gde je najbolja vatra i gde su najbolje rešetke. I kad ćemo u 6 ujutru doći da zauzmemo, da vidimo koji. Kad se zuzima roštilj u subotu? Pa sigurno 6, možda i ranije. Malo ranije nego 1. maj. To je neka repriza 1. maja, ali recimo da je atmosfera mnogo, mnogo bolja, je li tako? 2500 ljudi na jednom mestu, živa muzika, ogromna bina, DJ, mislim da je bolje. Evo, ako možeš da prevedeš nešto ili da pitaš nešto njega vezano za roštiljadu, odnosno... Aha, može. Petraki, peskatija roštiljada. Εγώ έχω τη χαρά να είμαι 13 χρόνια εδώ στο Βελιγράδι και να απολαμβάνω κάθε χρονιά την Ροστιλιάδα. Αυτή, όπως είπε και ο φίλος μου, είναι μια γενική πρόβα. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι που δεν έχουν έρθει ποτέ εδώ θα πρέπει να το δοκιμάσουν αυτό. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ όμορφο. Στο να μην ρέχω, πες. Μπίτς σβέ σούπερ. Βλάστο. Πριν 3 μινούτα, δεν μπορείς σαν το να κάνεις. Με ζέζας μένει. Biće sve dobro ukratko, je li tako? Pazi, ukratko to je hteo da kaže, ali Petraki je naš drugar i ozbiljno pojačanje sa onim grčkim začinima za sve što se tiče roštiljade. Ozbiljan majstor. Suvlaki, caciki i tako dalje. I ostale grčke reči koje Vlasta sigurno razume i zato nam je sve lepo preveo. Dobro, dakle, možemo reći da eto, u subotu od 11 sati sve to kreće, to smo već videli i čuli. Biće ovde preko, verujem, 50-60 ekipa koji će takmičiti. Vama želim svu sreću. Saznao sam usput da će Vlasta i da zapravo bude osoba koja će biti na bini da vodi program. Vlasto, da li postoji nešto u programu što možda želi da nam kaže da će ljudi moći da obiđu, da posete? Pa, u svakom slučaju, biće deo kao Beer Fest, gde će biti takmičenje malo i za odraslih. Biće deo za decu, kulturno-umetnička društva, živa muzika, DJ, pokrili smo apsolutno sve. Eto, dragi moji, mi ćemo se zadržati malo na Adi Ciganli da probamo ove specijalitete koje su nam spremili ova dva vrsna majstora roštilja. Vama ovo želim isto u subotu, da dođete da malo
Ha, ako ne popijete, onda barem pojedete, ako ne jedno i drugo, onda barem da poslušate malo muzike, da se proveselite, da slušate Vlastu kako će da najavljuje same ove igre za odrasle i da učestvujete u nekoj igri. Pretpostavljam da će biti nagrada, pa što da ne, što ne bi uživali za vikend, ako bude lepo vreme, a bit će, eto. E, hvala ti, Savine, hvala ti Savine, da li će biti više kobasice ili ćevapa, vidjet ćemo, to jest javit ćeš se. Da. Mesa. Bitno da su i dobri i kobasici će vapi, ostalo je manje bitno. Sad količina, bitan je kvalitet. I da će biti bitan lepinja. Savine, ćeš ti ići na tu manifestaciju ili nećeš? Pa, nadam se da ću prisustovati najiskrenije. Zavisi sve, sutra imam a tako, to seckanje, pa ćemo da vidimo. Zavisi od toga zapravo. Ok, važi ništa. Hvala ti, Savine, na ovom trećem uključenju. Eto, ljudi koji budu želi da idu na roštiljadu, Boro, čuti, molim te, brate. Pa, Boro, moraš da idu. Pa, Sofije, mirno, nego... Neka, eto, mogu da se pripreme. Čuli ste informaciju od našeg kolege sa terena, su terena, tako da, eto, sve, kako vi napredujete s tim mesištem? Evo, meso smo skoro ispržili, ovo će nam trebati još nekih 5 do 10 minuta, maks, da bude onako, baš kao što to i Nusret radi, u Pulu sve. Tako da mi se približavamo kraju. Ovo meso onako je najbolje da ostavite, da stoji cijelu noć u marinadi, je li tako? Da. U senfu, začinima, ko već stavlja možda je ruzmarin malo. Možeš dodati malo novog ulja da ovo ne prska. Ruzmari, već nosim na remeru. Mi smo izvadili ovdje luk da se ne bi previše prepržio. I sada ćemo dodati, vratiti taj luk. Vratit ćemo ovu rendanu šargarepicu, ovo povrće, ovako vidite ovdje sve. Wow, to izgleda divno, u fulu. Sad ćemo to malo da... Šareniš. Šareniš da propržimo. Da, da, da. Ali gledaj ovo, Milice, eto kamera da nasnimi, to je tako i to malo će i da stavi malo ulja, ali tu ima i pečurkica svega, šta ima sve od povrća? Pečurka, jedna rendana šargarepica, luk, malo zelene paprike. Da, opa. Dobar dan, poštovni gledalci Red televizije, ja sam Đura Šilipović, kao što već znate, a vi pratite najvlažnije vesti iz zemlje, regiona i sveta. Zatvoren zoološki vrt u Visokom, nakon što iz njega pobegao čopor od 9 Senadi Nurkić. 4 Senadi Nurkić i dalje besciljno lutaju gradom, a ostalih 5 su službenici zoološkog vrta uspavali na licu mesta. Vrede, beže, ovo idete mi, sada sam zoološkog vrta, bez sve mogu pačast! Izjavio je direktor zoovrta Miroslav Pržulj. Zbog rekao je on, ističući da su građani odmah evakuisani iz parka. Miroslav Đuričić bankrotirao. Đuričić, ili poznati kao Miki Skupinova, već neko vreme ima ozbiljne finansijske probleme. Nakon što se njegov lanac restorana prošle godine našao pred bankrotom, Miroslav je odlučio da ide na sve ili ništa. Nemam više novca za dodatno podupiranje restorana, priznao je on. Na pitanje da li bi se opet odvažio na slično ulaganje, Miki je rekao, ne, jer nemam na računu apsolutno ništa. Ne smijem više da rizikujem i ugrožavam ljudi koji rade za mene, istakao je omiljeni kuvar Skupinova. Leteća Neman narušava mir. Jednog februarskog popodneva, dok su se brižljivo starale o svojim jajima, mir morskih ptica narušio je jezivo letećeg predatora kakvog do sad nikad nisu videle. Ovaj neobični predator munjevito se obrušio u sred jata, nateravši ptice da polete u paničnom strahu i za sebe ostave željno očekivano potomstvo.
egzodus kakav se ne pamti izazove Pametnjaković, koji nije video ili nije želeo da vidi na stotine tabli koje upozoravaju na zaštićeno područje. Pa je prosudio da je ovaj rezervat idealno mesto da provoza svoj dron. Krivac za ovo, kao i za sve druge katastrofe koje su nas zadesile, je naravno Nenad Aleksić, ša. Redakcija je pokušala da dobije izjavu od njega, ali je Aleksić odbio da pruži odgovore u vezi ovog nemilog događaja. Najvažnije vesti iz sporta donosi vam naš kolega za neseksualne odnose. Kolega, izvolite. Specijalista. Hvala, kolega, niste divni. Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam, kao što znate, Zdravko S. Sportić, a vi pratite vesti koje će vas preznojiti. Bivši holandski reprezentativac i fudbaler Liverpoola Dirk Kuyt izjavio da se vraća u profesionalni sport. Kako smo saznali u intervjuu sa njegovom ženom i poznatom glumicom Elizabeth Harley, Kuyt je odlučio da ostvari svoj dečački san i da postane vozač upravo Kuyta. Nastavite, kolega, molim vas. Hoću, kolega, čime pitate šta to vozi Kuyt? Šta to vozi Kuyt, kolega? E, treba da kažete Dirk. A šta to vozi Dirk, kolega? A, Kuyt. A šta vozi Dirk Kuyt? A, ženu svoju. Inače, oni su porodično jako uspešni i priznati u sportu. Njegov rođeni brat od tetke, Dirk Nowitzki, čuveni bivši nemački šahovski. Naš dvojac u kanuu osvojio je međuopštinsko takmičenje koje se održalo na Tašmajdanu. Ova dva sjajna momka, čija će imena ostati nepoznata, učinili su finale zanimljivim tako što su borili protivnike koji nisu imali čamac. Uprkos uspehu koji se desio u drugoj dužini kada su se prevrnuli naletevši na decu, koje uče da plivaju, uspeli su da dođu do cilja. Dragi gledalci, nadam se da ste iz ovoga naučili da zatvarate vrata sa sobom i za pred sobom. Kolega, ja mislim da ste, ja sam potrešen, sad ste vi. Baš vreme je da presarem, da se potresam. Vreme je, kolega, i da prestanete da se ponašate kao mekušac. A vreme je i za nevreme, što bi se reklo u našem narodu. Ovu vremensku prognozu počet ćemo sa jednom filozofskom opaskom. Vreme je nužna predstava koja čini osnov svih opažanja. U pogledu pojave uopšte, samo se vreme ne može uništiti. Premda se pojave mogu izdvojiti od vremena. Vreme je, dakle, dato a priori. Govorio je naš brat. A vreme je i da završim ovaj program, poštovani gledalci. Hvala vam na pažnji. Hvala što ste bili sa nama uz Red televiziju. Do sledećeg viđenja. Pozdrav i u tri... Nosite se u tri lepe... Lukić. Lukić. Ništa, Bupers. Vreme je, dakle, da to... Nemojte udarim, bre, papučo po bradavici, ajde. Vreme je, kolega... To što ovako izgleda ne znači da sam nastav. A stvarno sam zaplakao, jer koji sam glumac. Ajme, popušiš niko! Bivši holandski reprezentativac. Okej, sad ću s ovim da se patim, ajmo opet. Ti si šta to vozi Dirk, ja sam Kuyt. Ti kažeš dobro šta to vozi Dirk Kuyt. Mislim da je samo hvala što ste se... Nešto ste mi se... Može.
sjajni smo. Vratili smo se posle ovog našeg prijatelja Đurađa i ovog gospodina drugog, ne mogu da mu zapamtim ime. Zdravko S. Portić. Portić, vidim da su imali ozbiljne vesti za nas, a da vidimo šta su Milica i Taki nama spremili od hrane i da li smo pri kraju i da počnemo da uživamo u ovoj i da budemo egzekutori pravi. Mi smo dok su trajale ove važne vesti, evo Taki pridrži mi šporet, mi smo napravili sos od slatke pavlake. I malo smo dodali brašna, ali vrlo malo. I sada ćemo ovako ovo da poslužimo ovde. Može Taki malo da okrene ka kameri da vidimo šta je to. Dodat ćemo se Taki, ovo šta. Da, ovo se, prvo smo dinstali luk, pa smo izvadili luk da se ne prepeče. Pa smo ispekli ovaj meso, pa smo dodali povrće, pa smo vratili luk. Pa smo dodali brašno i pavlaku za kuvanje. I sve to sad sjedinili. Ovo može se krčka ovako na tihoj vatri do preko sutra. Da se poklopi, da upije ovo ulje. Ali ja znam da kolege moje i režije jedva čeka da proba ovo. Izgleda fenomenalno. Onako lepo masno po našem. Što bi rekli. To je to. Malo ćemo... Može ovo da se isključimo ringlu i ovako ćemo malo kačkavalje od gore, pa kao u restoranu. Ovo izgleda fenomenalno, brate. Što je ukusno, nešto izgleda. Taki, ti si već probao malo. On je malo probao. Ako neko želi još više sosa ovog umaka... Može malo meni sos, ja obožavam. Samo onda moraš da mi dodaš kutljaču ili filip. Evo, fićat će malo koje biće ako imamo tamo na kockice i to je top. Meni ovo top izgleda. Da li je ovo doručak ili ručak? Ovo je jedno jelo onako muško, s obzirom da je Taki naš gost. Morali smo da to napravimo u fulu, sve ovo ovako. Kalorije su tu. Kalorije su tu, tako hoćeš i ti malo više. Sosa Taki listo, molim te da daš im. Ovako. Da se umaču. Da se umak. Umak napravi. Evo i Leo, i Bože. Leo. Leo je poludeo. Ova vodica, to je što su pustile pečurke, povrće, to je sve znači zdravo. Jer voditeljka i gosti moraju biti zdravo. Evo Taki će da nas posluži, Milica i naravno da ćemo Taki će... Koje su... Samo se... Ili ćemo sami sad, kako god, meni je sve jedno. Da te ne mučimo toliko jer si se stvarno pomučila i napravila se fenomenalan ručak. Evo. Ovo izgleda i da kažeš, možda kažeš u kameru šta je to. Znači, danas smo pravili juneće šnicle u sosu od pečoraka. Sve što vam je potrebno, jedna glavica luka, jedna šargarepa, jedna paprika, jedna paprika, 500 grama, 200 grama junećeg buta, malo senfa, pavlaka za kuvanje, kačkavalj, ako hoćete za dekoraciju od preko. Vidjeli ste postupak, znači prvo ostavite meso sa senfom da odstoji onako u marinadi, već začine šta volite. Kada odstoji, ispržite luk na luku, ispržite meso, sklonite ga, sklonite luk da ne bi pregoreo. Izdistate pečurke, izdistate rendanu šargarepu, paprikicu. Kada pečurke puste tu njihovu vodu, dodate malo pavlake za kuvanje, kašiku brašna, napravite lep sos. Sve to prelijete, ovo meso koje je onako lepo odstojalo i to je ovako jedan vrhunski ručak. Kao u restoranu može da se igrate sa sastojcima, da dodate buđav sir, gorgozolu, šta već volite, njoke, možete da služite uz pire ili jednostavno ovako kao mi uz malo povrće. Evo Taki, ti možeš da daš Bori i Filipu, ja ću dodati tebi. Ovdje ima, naravno, kao i uvek, za režiju. Hvala puno. Jo, ali izgleda ovo... Pićo. Taki nas je oduševio, samo Sofi za mene. Evo, Taki za tebe. Zvoli sam morati da dodam nož i ljušku. Da, vi to... Daj, odmah da ti smo otišli na pregled, da probamo pa da uživamo mi ovo... Da, ja moram da animiram kućiće. Sofi, uzmi je malo, molim. Izvoli. Hvala, Milica. Da vidimo kako je ovo izvoli. O, ulje, sos dobar. Odmah na pregled, ajde, odmah. Daj da jedemo mi ovo ludilo. Rokaj.
Odmah.